Kako da čovek, to i meni treba pomoć. Kako da se rešim podošnjaka? Ja i ovaj gledalac. A ovo ima crnilo ispod oka. Ja ovo možda nemam crnilo, ali dobro. Nešto slično. Kako to da rešim? Moraš prijatelj da se odmaraš. A, ja to ne mogu. Pa to ti je jedan od glavnih uslova za zdrav život je adekvatan odmor. Znači, ako se ne odmaraš, ne možeš da budeš zdrav. Nije dovoljno da ti imaš... To ti je jedan od glavnih problema kod sportista, oporavak. Oni imaju loš oporavak. Malo se odmaraju. Nekvalitetno se odmaraju. Ne idu na vreme da spavaju. Znači, ti moraš da odvojiš vreme za spavanje. Ne možeš da po ceo dan da jurcaš, da radiš i kao sale što će da radi 10 poslova. I onda kad radiš 10 poslova, nemaš adekvatan odmor, onda imaš podočnjake. Znači, pored zdrave iskrene, fizičke aktivnosti i tako dalje, moraš da ideš na vreme da spavaš, da se odmoriš, da izbaciš stres i nećeš imati podočnjake. Znači, to i mene čeka.